ništa čudno, to se dešava stalno. Evo imate ovde ovo. Evo, da. I onda ne valja neko drugi. I to je neko iz ovih zgrada bacio i eto, ali ja mislim da je jedno od rešenja komunalna policija. Ceo dan treba sede ljudi da se kriju tamo. Verovatno imamo pravo na komunalnu policiju, u stvari ne verovatno, nego imamo. Problem je ta zabrana zapošljavanja. Ja sam gradonačelniku nekoliko puta rekao, tražio od njega, razgovarali smo da se obavezno uvede ta komunalna policija. Vidjet ćemo kad, da li će od nove godine biti dozvoljeno. I to će biti prvi i osnovni njihov zadatak. Koliko puta idete nedeljno tamo? To kao skadar na Bojani, vi očistite neko... Pa tako je, pa dobro, to je na toj lokaciji... Takvih ima dosta, ali ovo je incident. Ima puno lokacija. Tu i deca i radnici. Sam naš trud u trenutku padne u vodu, ali šta sada se radi? Mi to iznova čistimo, on iznova bacio, mi iznova čistimo. Dok, eto, kažem, ne pojavi se eventualno komunalna policija ili neke kamere ili nešto da taj začarani krug nekako presečemo i da se sa tim stane. Kamera pa da snimimo. I onda evo, rekli smo, ta edukacija i ta priča, ali eto, da li ima efekt ili ne znam, ali evo, naše je da pričamo i da molimo ljude, jer je to njihova okolina, njihovo okruženje.